взломав вот этот укрепрайон, который противник сооружал с 2014 года фактически, построил там значительное количество железобетонных укреплений, ходов сообщения. Вот взломав этот укрепрайон, наши войска получают возможность выходить на более широкий оперативный простор. Но это, конечно, вопрос и командиров на местах, и специалистов Генерального штаба, Министерства обороны. Это отдельная тема. Но, во всяком случае, такая возможность на этом участке появляется. Знаю, что наши военнослужащие воевали в высшей степени достойно и безусловно, достойно государственных наград. Сделайте, пожалуйста, предложение по всем, кого вы считаете наиболее отличившимся. Добрый вечер, poštovani gledalci. Ja sam Jovan Romanić. Ovo su aktuelnosti. Ministar Šojgu je obavestio predsjednika Putina da je Marinka oslobođena. Malo mesto, ali veoma značajno za dalji napredak ruske vojske. Komentarišemo sa gostima u studiju. To je Sreten Jegerić, pukovnik. Dobro večer. Dobro večer. Aleksandar Šešelj, političar. Dobro večer. I Igor Ivanović, publicista. Dobro večer. Dobro večer. Kada pričamo o Marinki, mesto, malo mesto, veoma bitno za dalji napredak ruske vojske, Ukrajincima se izgleda baš ono ne predaje tako lako, pa u svojoj javnosti i dalje tvrde nešto drugo. Російські пропагандисти повідомляють про захоплення руїн міста Мар'їнка. Що ви можете на це сказати? Бої за Мар'їнку тривають. Наразі наші військовослужбовці знаходяться в адміністративних кордонах Мар'їнки. Але місто вщент знищено. Ну, але говорити про повне захоплення Мар'їнки некоректно. Gospodin Šešelj, koliko ova priča može još uvijek da pije vodu kod ukrajinskog naroda, kod Zapada? Imali smo tu priču i na Soledaru, imali smo na Bahmutu, sad na Marinki. Pa to je ta kontrola štete ukrajinskim medijima i ostalim zapadnim medijima. Naravno, kada god dođe do nekog velikog poraza na frontu, tako je bilo naravno i u Soledaru, u Bahmutu, odnosno u Artjomovsku, je isto tako, odmah umjesto priznavanja poraza i jednostavno prihvatanja trenutne situacije, iluzorno je očekivati, će priznati poraz deklarativno, ali u svakom slučaju odmah se promeni narativ na priču o tome kako je to u stvari jedna ruševina, kako to nije ni vredno, kako je to u stvari pametan potez što se više ne vode borbe u tom mestu i ostalo. Jednostavno, to su propagandne tehnike koje su često prisutne u svim ovim dešavanjima u posljednje dve godine i to ne iznenađuje. Ono što je važno jeste naravno istina da je taj grad u potpunosti uništen. Taj grad je u potpunosti uništen zato što je ukrajinska vojska pretvorila to mesto u zaista svoje važno uporište, kao što je bila i Avdejevka, kao što je pre toga bio i Mariupolj, Ugledar i neka druga mesta, i onda stanovništvo se vrlo brzo iselilo, ostao je maltene grad bez stanovnika, i to je samo zaista bilo ukrajinsko uporište koje su oni iracionalno držali do ovog trenutka, a Rusi su naravno to iskoristili da jednostavno potroše i njihove ljudske resurse i da unište u velikom broju njihovu tehniku koja se nalazila na tom prostoru. Mislim da ukoliko dođe, a doći će vjerovatno u sljedećih nekoliko nedelje do potpunog oslobađanja Avdejevke, koja je ubedljivo najveće uporište ukrajinske vojske i neonacističkih bataljona još od 2014. godine, dakle oni su tu maksimalno utvrđeni, i to je mesto gde im je Donjeck na dohvat ruke, odnosno je kao jedno od velikih predgrađa Donjecka iz kojeg bombarduju urbane delove Donjecka, grada u kojem ima više dan danas od 600.000 stanovnika. Dakle, tu će zaista doći do nekog osetnijeg poboljšanja položaja Rusa na frontu. Dakle, zaista kada bi se to zaokružilo, onda teško je očekivati da će ukrajinska vojska na isti način održavati front u nekim drugim mestima i da će od njih moći napraviti takve uporišta kao što su Kramatorsk, Slavjansk, Konstantinovka i neka druga mesta koje su u okviru Donjecke narodne republike, odnosno u okviru Donbasa. Dakle, teško očekivati da mogu da naprave novi Mariupolj. Od toga može da se desi, da se očekuje lančana reakcija u smislu velikog povlačenja ukrajinske vojske i da vrlo brzo dođe do velikog zauzimanja teritorije od strane Rusa. I to je po meni pametna taktika koju su primenili
Rusi pametan pristup ovom celom sukobu sa što manje gubitaka, a velikim uništavanjem ukrajinske, pre svega tehnike, ali i ljudskih resursa. Mnogo se priča u posljednje vreme o kraju specijalne vojne operacije, o prestanku ovog sukoba. Sad mnogi, čak i političari, analitičari, zvaničnici govore da je 2024. ta koja je godina završna. Od koga to zavisi? I od čega? Pa najviše zavisi od ruske strane. Ono što možemo da uočimo, to je da i dalje postoji jedna vrsta nabusitog i arogantnog ponašanja strane kolektivnog zapada, koji ima jednu vrstu percepcije u javnosti da je dovoljno samo da požele da pregovaraju sa Putinom, odnosno sa Ruskom federacijom, i da je to u stvari pitanje njihove volje. Međutim, rat se zahuktao, a sa druge strane sami su podigli ulog, podigli su lestvicu toga rata permanentnim naoružavanjem ukrajinske vojske, slanjem plaćenika, slanjem ozbiljnih oficira, posada, logistikom i ogromnim novcem koji stalno šalju. Dakle, to više ne može biti ta vrsta mira, odnosno ta vrsta poraza, kao da je to urađeno pre dve godine. Što se više bude produžavao rat, to će po poraženu stranu biti gore posledice, ali će i multipolarni svet u slučaju ruske pobede, a ona se nazire, u tom slučaju će on brže nastati. Doći će do prekompozicije čitave svetske političke arhitekture. Tako da, da li će to biti baš 2024. godine? Zavisi od ruske procene. Oni su dali ciljeve ove vojne operacije, ali ipak u jednoj abstraktnoj formi. Jer oni najbolje znaju šta znači, recimo, denacifikacija i tačno znaju šta znači demilitarizacija, ali ne govore to kroz teritorijalni oblik. To je jedna vrsta prosto, da tako kažem, ideološke forme koja je nužna, ali će oni sami proceniti koji je taj trenutak. A nema rata bez teritorijalnog osvajanja. Iako su trenutno ta osvajanja manja, samo zato što je rat iscrpljivanja, pa je bitno što više iznuriti protivnika, njegovo ljudstvo, njegovu tehniku, logistiku, pa u krajnjem slučaju i materijalna sredstva. A onda, ako se to uspe, teritorijalni dobici dolaze kao logična posledica ove prethodne pobede. Da li da bi se došlo do tog teritorijalnog dobitka, vrlo često, odnosno uvek, kreće od borbe u rovovima. I ako neko pomislio da to izgleda kao u igrici, nije. Pogledajte kako to izgleda stvarno. Jes! Zastrelil! Išao! Стреляй! Пускай стреляй! Да шо, от него летит, броник или что там? Стрелковая, давай пускай отстреливаются. Гранату надо, гранату. Они теперь знают, где они. Пускай. Продолжай стрелять. Работают парни, работайте. Забаранил. Есть. Отлично. Забаранил. Да, вроде забаранил одного. Там еще нет, один. Еще один есть немец в этой. Он туда в норку обратно нырнул. Отстреливается. В норке сидит. Koliko god delovalo neverovatno, ali to je zaista, zaista tako na prvoj liniji fronta. Međutim, napredak ruskih snaga na celoj liniji potvrđuju i Ukrajinci. Але ж в той самий час я погоджуюсь з командуючим Тернавським, який десь, може, вже два тижні тому сказав, що це третя хвиля штурму вже почалась. Скажімо так, не зразу, не знаєте, там от моментально вони поїхали, все, а вони нарощували. І от там скільки вже днів, 8, мабуть, да, трохи може більше. Вони застосовують техніку дуже активно. І, ну, на мій погляд, це також свідчить про те, що все-таки третя хвиля почалась, бо ну, дуже довго вони техніку не застосовували. Потім вони поїхали, навіть не дивлячись на ну, не дуже сприятливі погодні умови. Зараз, ну, наприклад, от вчора, да, там, вони, ну, дуже багато техніки застосовували, там, не знаю, приблизно там два десятка вчора техніки наші хлопці підбили, і орків намінусували теж добряче вчора. Тому, ну, сказати, що третя хвиля не почалась, ну, я б так не сказав. Вона, ну, не почалась так, як от дві попередні, да, от все, стали, поїхали, і воно так видно. А потрошку темпи нарощували, і, ну, от там
тиждень тому, ну, було дуже гаряче. Я б не сказав би, що це не є якась хвиля, та? Господин Пуковниче, коли причому о напрямуванні руське військ на цілій лінії фронту, що підтверджують і українці, можете нам пояснити, як то ізгляда? Pa što se ruskih oružanih snaga tiče, pre dve nedelje smo konstatovali da je ceo front u suštini zaljuljao i da ukrajinske snage počinju da se postepeno povlaču u dubinu svoje odbrane. Na desnom krilu ruskih oružanih snaga u rejonu Sinkovke izvode se oružane borbe, odnosno dejstva u šumskom sistemu i tu su ruske oružane snage napredovale zauzimanjem četa prve rovova, odnosno položaja četa prve linije. Slična situacija je i kod Jampolovke i kod Soljedara. Tu se bore jedinice drugog armijskog korpusa i dobrovoljci iz sastava Ahmat, koji su, znamo, uglavnom Čečeni, nisu sve Čečeni, ima iz drugih ruskih republika, ali su uglavnom Čečeni. Sledeći najbitniji događaj ili dejstva se odvijaju u rejonu Avdejevke i Marinke, gde su ruske snage u potpunosti ovladale Marinkom, bez obzira šta tvrdili ukrajinske snage, obzirom da je i onaj zadnji deo grada gde se nalazi pravoslavni hram prešao pod kontrolu ruskih snaga, a što se Avdejevke tiče, uglavnom se dejstva izvode sa severnog i severozapadnog dela fronta, tako da se snage potiskuju prema jugoistoku. U narednih mesec dana očekujemo da Avdejevka bude potpuno očišćena, Marinika je već očišćena i imamo borbena dejstva koja se odvijaju u rejonu Rabotina, odnosno na pravcu prema Zaporožju, koja su neprekidna dejstva, smenjuju se napadi, protivnapadi i jedne i druge strane, ali je uočljivo da ukrajinska strana na ovom delu fronta takođe počinje da odstupa. Jedino gde možemo da kažemo da ukrajinske snage imaju neke rezultate je rejon Hersona, ali ti rezultati su plaćeni velikim gubicima, kako u ljudstvu, tako i u materijalnim sredstvima, i dalje se grčevito drže za par stotina metara leve obale, pokušavajući da stvore mostobran, međutim, i da prošire taj mostobran, to ne ide baš tako lako. Da se vratimo na, kako ste rekli, Avdejevku i Marinku kao najvažnije, ako možemo da pokažemo tu, evo. Da. Avdejevka i Marinka ovde, pa možete od Avdejevke. Što se Avdejevke tiče, karta ne pokazuje dolazak, znači ruske trupe su izbile na ove pruga koja se prostire industrijski kolosek kroz samu Avdejevku i ovo je ona legendarna deponija, kako su je zvali, odnosno to je odlagalište šljake i materijala iz hemijsko-koksnog kombinata koji se nalazi ovde. U suštini, ruske snage se nalaze do ove linije. Mnogo je više zatvorena Avdejevka nego što se vidi na ovoj mapi. Avdejevka još uvek nije zatvorena. Ali mnogo više nego na mapi ovoj. A mnogo više nego što je prikazano na mapi. Šta je karakteristično za Avdejevku? Obično se čuje u komentarima posle Avdejevke se pruža stepa. Ne. Posle Avdejevke se pruža još nekoliko desetina naseljenih mesta, od kojih je najznačajnije naseljeno mesto Pokrovsk, koje se ovde ne vidi na mapi, a koje predstavlja značajnu raskrsnicu. Ukoliko bi ruske snage u toku zime uspele da zauzmu Pokrovsk i da zauzmu Izjum na severnom delu, snage koje se nalaze ukrajinske u Slavijansku i Krematorsku bi imale dve mogućnosti. Ili predaja, ili da prođu kao u Avdejevki. A koliko su ti gradovi utvrđeni u odnosu na Avdejevku? U odnosu na Avdejevku ne možemo da kažemo da su ništa slabije utvrđeni, međutim Avdejevka je karakteristična jer već smo ranije pričali da je taj hemijsko-koksni kombinat ili koksara, srpski rečeno, bila najveća koksara u Evropi, jedna od najvećih u svetu, pripremljena je u sovjetsko vreme za proizvodnju u nuklearnim uslovima i ceo kombinat, sem podzemnog dela, nadzemnog dela, ima i nekih 5 do 6 pratova
podzemnog, ispod zemlje. Koji su, što ovi gradovi nemaju? Koje ste sad to spod... ovi gradovi nemaju, ali imaju određenu infrastrukturu koja je takođe pripremljena za funkcionisanje rata. A sad nam recite, molim vas, zašto je Marinka toliko bitna Marinka kao jedno malo mesto? I što se i Avdejevke i Marinke tiče, bitne su prvo da se odbace ukrajinske snage na zapad od Donjecka i da se smanji pretnja i dejstvo artiljerijskim naoružanjem po neposrednom samom gradu, gradu Donjecku. I na ovoj mapi ovde nije prikazano ovaj napredovanje. Znači, da, to je... ruske snage su izbile na ovu liniju ovde posle jezera, koje smo rekli da grad, odnosno to je naseljeno mesto od nekih 90.000 stanovnika koje je imalo pre izbijanja oružanih sukoba, deli naseljeno mesto na dva dela. Ruske snage su prvo zauzile južni deo, a zatim i severni deo i izbile su na sam obod jezera. Zašto je Marinka bitna, sem ovog odbacivanja ukrajinskih snaga od Donjecka? Izbijanjem u ovaj rejon može dalje da se dejstvuje ka Kurahovu, ali ovde vidimo da je Kurahovo vrlo nezgodno obzirom na rečno, prvo u naseljena mesta koje se nalaze ispred njega, i rečne delove, odnosno jezera, koja braniocu omogućavaju da organizuje elastičnu odbranu. Izbijanjem u Kurahovo dolazi se već sada, u suštini ovde ne vidim opet ugljedar, već sada su ruske snage natkrilile ukrajinske snage u ugljedar i pruža im se mogućnost da dejstvom u levi bok ukrajinskih snaga konačno ih izbaci iz ugljedara, obzirom da su u toku protekle godine vazdušno-desantne snage ruske nekoliko puta ulazile maltene u sam grad i onda bivale protiv napadima ukrajinskih oruženih snaga izbačene iz ugljedara. Ovaj put, znači, ukrajinske snage su dovedene u nezgodan položaj i jedina mogućnost koja im se pruža je odstupanje prema Kurahovu. Ukoliko ruske snage uđu u Kurahovu, onda, izvinite, otvara se samo pravac dejstva prema Zaporožju, otvara se pravac dejstva prema Slavjansku i Krematorsku. Može glavna mapa da sada vidimo o tom o što pričate? Da. Znači, ovde se nalazi Marinka, ovde se nalazi Kurahovo. Ovde se nalazi Ugljedar. Evo, ovde su, znači, ruske snage već nadkrilile ukrajinske snage i omogućen je bok, udarac u levi bok ukrajinskih snaga koje brane Ugljedar. Severnije, severoistočno od Marinke i prema Soljedaru nalazi se Pokrovsk. To je mesto koje, nažalost, ovde nije obeleženo na mapi, a u koji se stiču putevi koji vode komunikacije. Znači, kako putne, tako suhoputne, odnosno željezno-darožne, železničke, koje se stiču komunikacije koje vode iz Dnjepropetrovska, iz Zaporožja, iz Harkova, iz Sinkovke, a sve ide opet prema ova dva naseljena mesta koja su ovde u suštini ključna u Donjeckoj republici, a ne vidimo ih na mapi, a to su Soljedar i Kramatorsk. Da. Ono, Slavjanski i Kramatorsk. Po ovome zaista izgleda da ukrajinskoj vojsci ne ide kako je ona želela, kako je planirala. Mnogi govore da je zaista sljedeća godina kada bi ovo trebalo se završi. Jedan od njih je i Lukašenko. Šans stupi da šit po Ukrajini u sljedećem gradu, kako vam kažete? Думаю, što samý šans. Будем с ними как-то плотнее работать, чтобы они понимали, что это единственный шанс. Если они им не воспользуются, будет вообще крах. Военные или политические решения? Сейчас уже и до политики дошли. Военные поддавливают, как я всегда говорю. Военные видят, что происходит. Давление очень сильное уже. Вы, наверное, по пресс-конференции Зеленского заметили, что он начинает понимать. Da, došlo se zaista do toga da se priča o kraju. Jedan od početaka tog kraja bila je ukrajinska kontraofanziva. Pa da vidimo šta se desilo sa njom i u kakvom je stanju trenutno ukrajinska vojska. K tomu što iz VSU ili sami Ukrajinci prasnut se, budu zdavati se, budu ložiti oružje, koje se še postavljaju. I to zakončite takim obrazom ili približiti
Ну, потому что они сейчас видят, вот контрнаступление провалилось, не получается. Начали разговор про мирные переговоры, потому что у них не получается. США снова хотят обмануть. Никакие мирные переговоры не могут быть. Но будут ли сдаваться массово? Как вы считаете, и сколько на сегодняшний день здесь, по Херсонской области уже? Это такой, знаете, желанный вопрос. И желанное для нас, в первую очередь, чтобы военнослужащие, которые сейчас в рядах ВСУ находятся, осознали возможность, что они могут сохранить жизнь свою и дать ей новый импульс в будущем, если они сдадутся или прекратят боевые действия. Но мы точно знаем, что всему этому будет мешать те силы, которым невыгодно, чтобы это происходило. И господину Арестовичу, вот если обратить внимание, к примеру, да, вот там то, что мы с вами говорим, и то, что говорят люди, которые понимают, что происходит, и хотят донести эти вот хотя бы информационные моменты, что мы один народ, напомнить, что наша сила в единстве, а не в разъединении. Они будут всячески этому препятствовать. Нам они не дают возможностей на зарубежных информационных площадках вообще ничего говорить. То есть все то, что мы говорим, вот сейчас вы говорите, даже вы услышали, что это Арестович сказал. Об этом мы говорим с самого начала. И я об этом говорил, и мои товарищи об этом говорят. Но там об этом не говорят. Поэтому вот вокруг таких, как Арестович, ему верить вообще нельзя. Вот это все, что он говорит, это вранье. Это достаточно талантливый человек именно в этом отношении. Так же, как и Зеленский. Он очень талантливый человек, как актер. И для него, вот и для таких, как он, для них людей нету. Как бы они там ни говорили. Для них есть сцена, а это огромнейшая сейчас сцена. Как можно разве сравнить то, что вот сцена, допустим, там на 1000 даже мест или на 2000 мест на площадках, на которых они выступали и были успешными. А теперь миллионы на них смотрят. Поэтому этот опиум, который они подхватили для себя, им все равно, что будет с людьми. И прискорбно то, что в их руках, собственно говоря, власть сейчас. Zbog nečijeg opijuma ili igranja uloge koju ne bi trebalo da igraju, stradaju milioni ljudi. Međutim, počinju izgleda ukrajinski vojnici da shvataju da nema potrebe da stradaju i da je uzaludno i masovna predaja u posljednje vreme. Očigledno da je kijevski režim od početka podjednako koliko je se trudio da obezbedi sredstva sa zapada, tehniku i ostale stvari, ulagao i u taj propagandni rat. Govorili su o toj kontraofanzivi koja otprilike iz njihovih nastupa je bilo očigledno da će ona imati uspeh. Je samo pitanje kada će krenuti i kada će da se završi. Dakle, oni su to tako pokušali da predstave. Pokazalo se sada da je to bila zaista jedna velika prevara, jedan veliki neuspeh koji je rezultirao desetinama hiljada ukrajinskih vojnika koji su poginuli za te zaista iracionalne nastupe koje su oni nazvali kontraofanzivom. Što se tiče trenutne situacije, ono što je simptomatično zaista jeste glasovi koji se čuju u Americi koji govore već o tome da je nemoguće, da ipak nova kontraofanziva, da to nije realno, da treba da se razmotre neke druge opcije i slične stvari. To već pokazuje da je Zapad spreman na neki, što bi se reklo, plan B ili neku taktiku zaista kriznog menadžmenta gde bi se neki izgovor našao kako da se sve ovo završi sa što manje i političke i svake druge geopolitičke štete za Zapad. A ono šta će biti sudbina Zelenskog, njegovog režima, njegovih saradnika, to je apsolutno nebitno, kao što je uvek tako bilo kada govorimo o američkim satelitima i njihovim eksponentima svuda na svetu, gde su postojali režimi koji ratuju i koji postupaju po američkim nalozima i za američke interese, kao što je sada to slučaj u Ukrajini. Što se tiče vlasti, ovo je prvo totalitarna vlast u Ukrajini. Dakle, to je zaista u pitanju jedan totalitarni režim. Videli smo mnoge potvrde svega toga. Mi imamo u vidu da je Ukrajina ove godine prvi put obeležila Božić 25. decembra. Političkim dekretom su odlučili da slave Božić 25. decembra. Dakle, to je zaista jedna karakteristika da ne ulazimo u
crkvena pitanja i progon crkve i svega ostalog. To je pokazatelj zaista da je u pitanju jedan totalitarni režim koji donosi tu vrstu odluka i ljudi koji vole da su u centru pažnje. I to smo mogli da se uverimo za poslednje dve godine i uključenje u Kanski festival, zaista u raznorazne, dakle od nuklearne energije do zaštite životne sredine. Eto ga, Zelenski uključuje se uvijek i obraća se, priča o svojim problemima na svim tim velikim svetskim manifestacijama, pa smo vidjeli onaj skandal kada se on naljutio što mu nije bilo dozvoljeno da se obrati na početku finala svetskog prvenstva u fudbalu. Dakle, to su ljudi koji jednostavno vole svetla reflektora, vole da budu u centru pažnje, misle da to nešto znači i misle zaista da će postići nešto sa tim. To je jedna vrsta poroka vlasti, naravno, jedna od najvećih poroka, a kada postoji neko ko ubeđuje Zelenskog ili ljude slične njemu da je samo potrebno da ih slušaju i da sve što rade je dobro, da će to rezultirati pozitivno, da je on heroj, da je on lice sa naslovne strane Voga, da je on nešto što će biti zapamćeno, o čemu će se pričati decenijima i posle njegove vlasti, oni su uživaju tu priču i to je posljedica takve vrste ponašanja koje imamo sada prilike da vidimo. Da li su oni zaista verovali da će, ta medijska propaganda i sve te priče koje su pričali od početka doneti uspeh? Ili je to isto bila samo još jedna igra Zapada? Pa to je veoma teško pitanje. Ima elemenata svega. Jedan deo Zapada je verovao u pobedu, naravno uz prethodno uslovljavanje Rusije da ne upotrebi oružje sudnjeg dana. Verovatno da je verovao i ukrajinsko rukovodstvo, ali ono nije dovoljno kompetentno. Ako ga čini bivši zabavljač, čak ne ni glumac, nije realno da on može imati adekvatne političke procene, kamo i vojne procene, a ne vidim i u njegovom okruženju baš previše sedi glava ljudi koji će na osnovu ipak jednog određenog znanja moći da donose odluke u saradnji sa sobstvenim iskustvom i sa neophodnim poznavanjem istorijskih prilika. Ali opasnije što su na zapadu verovali, a najviše su izgleda verovali u najvećem gubitniku ovog rata Evropskoj uniji. Ono što se formalno zove vojstvo Evropske unije, a suštinski nije vojstvo, već je gomili briselskih birokrata, oni su verovali da mogu da dobiju Rusiju na bojnom polju. Ali oni su ipak potomci nekih drugih vojnika koji su vekovima unazad isto verovali i koji su uspeli da stignu nekada čak i do Moskve i da strašno izoluju i tadašnji Leningrad, današnji Sankt Petersburg, pa se po njih svi ti ratovi završili katastrofalno. Mislim da će se ovoga puta desiti slična sudbina, jer istorija se ponavlja nekada kao drama, nekada kao farsa, nekada kao tragedija. Ali ono što je zanimljivo u poslednje vreme, da i mediji na zapadu polako počinju da shvataju o čemu se radi, pa negde u svojim naslovima, pod naslovima, menjaju polako stranu. Американські СМІ переобулюються, масово переходять на сторону офіційної Москви. Нью-Йорк Таймс пише, що російська армія перехватила ініціативу на більшій часті фронту за останні кілька тижнів. Російські війська змогли захватити, ну так вони говорять, а по-нашому освободить нові території і в Донецькій, і в Харківській областях. Об'ясняють американці це численним преимуществом російської армії, а также перебоями военной помощи Украине от США и Евросоюза. Руководитель Главного управления разведки Минобороны Украины Буданов заявил, что не видит альтернативы масштабной мобилизации, чтобы восполнить потери армии. При этом раньше этот же самый Буданов говорил, что потерь у Украины нет. И ВСУ перемалывают вторую армию мира, а тут вдруг неожиданно потребуется масштабная мобилизация. Вот так прямо сейчас выглядит тот самый плацдарм под Крынками на левом берегу Днепра. Кадры ужасные. Десятки раненых, искалеченных ВСУшников ждут эвакуацию. А это уже смекалка наших дроноводов. При штурме позиции ВСУ на Артемовском направлении бойцы армии России взяли в плен целую партию хлопцев. Ну и чтобы не отводить пленных в тыл самим, отправили их в сопровождение дронов. Один коптер наблюдает, чтобы все благополучно дошли и никто не убежал. Ну а второй дрон с подвешенными гранатами летит над этой группой, чтобы ВСУшники не сомневались в правильности сделанного выбора и сразу осознавали последствия.
Вашингтон-Пост пишет, что из-за снарядного голода ВСУ приходится отказываться от атак, мол, Генштаб ожидает побед на одной мотивации, выдавая минимум боеприпасов. Западные аналитики прогнозируют, что Украина сможет продержаться без доп. Военных поставок где-то до лета 2024 года. Глава дипломатии Евросоюза Боррель заявил в интервью Guardian, что от исхода войны на Украине зависит существование всего Евросоюза. Россию при этом Боррель назвал великой державой, а Европу призвал готовиться к долгой войне. Министр обороны Британии Шапс выступил еще более прямолинейно. Запад не может себе позволить проиграть войну Путину. Мол, на кону та самая знаменитая гегемония. Ну и если она даст трещину на Украине, то посыпется весь так называемый миропорядок. Поэтому весь Запад дружно должен отдать все на алтарь украинской победы. Откликнулись, правда, пока только лишь Нидерланды. Первая партия истребителей F-16 из Амстердама может добраться до Киева уже на этой неделе. Речь про 20 самолетов. Однако даже на Украине начали понимать, что победить Россию с помощью 20 F-16 невозможно. Об этом в интервью Time заявил полковник ВСУ Костенко. Дескать, необходимо 2-3 эскадрильи, как минимум. А эта рождественская акция, вручение нескольких самолетов, ситуацию не изменит и выглядит как насмешка над Украиной. Вратит ćemo на ovu priču о медиима, али на kraju samog priloga je i bio jedan deo vezano za avione. F-16, naravno, o njima pričamo stalno. Poslednji podatak koji je izašao potajno u javnost da je 12 aviona F-16 već u Ukrajini i da čekaju pilote koji treba da se vrate s obuke. Pa, navodno, po tom podatku je 12 jednoseda i 2 dvoseda su prebačena u zapadni deo Ukrajine. Sklonjeni su u hangare i na određene aerodrome. Samo radi gledalaca naših i slušalaca morali bi da napomenemo. Pre počinjenja specijalne vojne operacije Ukrajina imala na raspolaganju 80 vojnih i civilnih aerodroma. Od tog broja sada je pod kontrolom ruskih oružanih snaga ili se nalaze nedaleko od prve linije fronta negde oko 30%. Sem tih 80 vojnih i civilnih aerodroma raspolagale je još sa oko 150 rezervnih letilišta. I oko zajedno sa tim 80 i 150 još oko 200, uslovno rečeno, mesta koja su uređena za poletanje i sletanje vazduhoplova. To su autoputevi i tako. Tako je, ali to je sve rađeno za tehniku istočnog porekla. Ne za vazduhoplovnu tehniku zapadnog porekla. A u čemu je toliko razlika kad se stalno to potencira? Vazduhoplovna tehnika zapadnog porekla je vrlo sofisticirana tehnika koja zahteva neprekidno održavanje i opsluživanje. Ne znam da li ste obraćali pažnju, čak je u vašoj emisiji išao prilog kada je Zelenski odlazio u Švedsku i obilazio hangare, kako mi kažemo vojnici, hangare. U stvari to su prostori gde su smešteni avioni Gripen. Oni imaju pod koji je potpuno urađen kao ovde kod vas u studiju, potpunu klimatizaciju, njihovi vazduhoplovi i elektronika koje se nalazi u njima zahtevaju da posle svake misije se vrši detaljni pregled, detaljna provera i posebno imaju problem sa resursom održavanja motora. To je izraženo kod francuskih aviona, Mirage i Rafale, nešto manje kod Gripena i nešto manje kod F-16. To nisu avioni koji mogu da se drže napolju sa snegom i da pod snegom i da se sa njih čisti ili pod kišom, metlom i lopatom sneg. Znači, to su, neću da kažem, svileni, ali vrlo osetljiva tehnika. To što ste sada opisali ne deluje kao sredstvo za rat? Pa to jeste sredstvo za rat, ali protiv zemalja kao što su kada se urnišu i unište sankcijama, kao što su Irak, kao što su Jugoslavija, kao što su Afganistan. I kada možete bezbedno da letite na visini od 10.000 metara, dok drugi vazduhoplov F-16 nosi sistem za obeležavanje, lasersko obeležavanje ciljeva i onda se hvalite kako ste uspešno pogodili neki objekat, a kasnije se ispostavi da ste pogodili voz sa civilima, da ste pogodili autobus sa civilima, izbegličku kolonu, svadbu,
u Afganistanu, sahranu u Iraku i tako dalje. I posle svega toga se vratite u jedan od tih... I posle svega toga se vraćamo u Ukrajinu i sada ja, pošteno da vam kažem, očekujem da vidim kako će izgledati taj prvi sukob između Su-30 i Su-35 i F-16. Imamo potvrđeni svetski rekord na 220 km, Su-35 je pre nekih 8 meseci oborio ukrajinski avion MiG-29. Znači, sa raketom. E sad, ovi su dobili verovatno rakete dometa do 100-120 km AIM ili AMRAM, vidjet ćemo sad o čemu se radi i kako će to funkcionisati u narednom periodu. Lično mislim da će ovi vazduhoplovi biti korišteni od strane ukrajinskih oruženih snaga za neposrednu vatrenu podršku i eventualno za obezbeđenje tih vazduhoplova koji pružaju vatrenu podršku od dejstava ruske lovačke avijacije. Da, vidjet ćemo šta će od toga da bude. Ono što smo uspjeli da vidimo i pratimo sve vreme od početka specijalne vojne operacije jeste obuka ukrajinske vojske, što u inostranstvu, što u samoj Ukrajini. Pa da pogledamo do kog stadijuma, do kog nivoa je sad stigla ta obuka. Da, ovo sa ovakvim oružjem ne može da promaši. Pa, lični primjer, moram stvarno, mada to nije za iznošenje u javnost, ali moramo da vežemo sa nama. Mi smo pred agresiju NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju 98. na 99. godinu izvodili, iako je to zabranjeno našim normativnim dokumentima, sa vojnicima smo izvodili obuku sa bojevim sredstvima. Znači, vršili smo punjenje bestrezajnih topova sa bojevim projektilima, ručnih raketnih bacača OSA sa bojevim projektilima, vršili smo upotrebu bojevih mina rasprskavajućeg usmerenog dejstva, a zatim smo posle toga prelazili na gađanje. Ne znam kako će posle ovih balvana da pređu na gađanje Ukrajinci. Da, ali možda dobro, i neće preći direktno na liniju fronta, to je obično kod njih tako. Ali malo pre smo imali prilog vezan za medije. Mnogo su okrenuli ploču mediji na zapadu, brišu se rubrike vezane za Ukrajinu, nema više veličanja pobeda Ukrajinaca, sve više se priča o nekim pregovorima, o primirju, o čak pobedi Rusije. Mediji su svakako jako važni i naravno da će oni pokušati pre svega da kontrolišu javnost u zapadnim zemljama kako ne bi bilo očigledno da je u pitanju jedan veliki poraz i pored cele te izdašne zaista pomoći i u tehnici, i u novcu, i u humanitarnoj pomoći i u svemu i svačemu koji je čitav kolektivni zapad uputio u Ukrajini za posljednje dve godine. Oni svakako moraju da na neki način nađu neki izgovor, da se izvuku iz svega toga, da ta tema ne bude više u fokusu javnosti i da onda nađu neke druge izgovore za inflaciju, za čitavo stanje u svim tim zemljama, pošto im je najlakše do sada bilo da kažu Putin je kriv zbog cene gasa, električne energije, što nema više industrije, što su naseli ubrzano u Ameriku i slične stvari. Najlakše je bilo opravdanje, najlakše je bilo reći Vladimir Putin pokušava da zavlada Evropom, evo vidite šta nam je on uradio i slične stvari. Dakle, mediji su zaista važno oružje u svemu ovome i to je jedan pokazatelj. Zaista je simptomatično kada već vidimo da se pojavljuje ta vrsta zamene teza na zapadu, da će doći do neke vrste izvlačenja svega ovoga, odnosno čitave te zapadne pomoći iz Ukrajine, da su oni njih pustili niz vodu, kao što su više puta u istoriji radili sa svim njihovim satelitima, ali... i Afganistan, i Južni Vijetnam, da ne nabrajamo dalje, šta se sve desilo sa tim režimima i sa tim nekadašnjima većim saveznicima. Sada se ide sa pričom da je isključivo Ukrajina kriva, da je isključivo ukrajinska vojska, ukrajinski režim krivi, da tu niko nema, ne snosi drugi krivicu sem njih. Pa naravno, uvijek će da kažu to, dakle, nikad ne, oni su bezgrešni.
Dakle, oni su u svojoj predstavi javnosti, oni su bezgrešni, oni ne mogu da pogreše. Sve je savršeno, sve je demokratski, sve je pravedno što oni rade. A neko drugi, evo, oni su korumpirani takvi kakvi su Ukrajinci, pa su oni zbog toga izgubili ovaj sukob. Dakle, naravno, to su besmislice. Oni su to znali. Ukrajina je korumpirana od juče, niti posljednje dve godine. Oni su tako već 30 godina i u velikoj meri su korumpirani i zbog zapadnog uticaja. I zbog toga što je Ukrajina bila toliko korumpirana, došla je do tog Majdana, došla je pre toga do narandžaste revolucije 2004. godine, dakle, Zapad je preuzelo kontrolu nad Ukrajinom baš zbog te, između ostalog, zbog te zaista visokog stepena korupcije u Ukrajini. Ali nemojmo se zavaravati i sa ovim snimcima i sa tim avionima i njihovim obukama, koliko su kvalitetne njihove obuke i ostalo, verovatno nisu. Verovatno Ukrajinci niti imaju vremena, niti imaju oni ljudstva, ljudskog kapaciteta da obuče veliki broj ljudi za upravljanje avionima i sl. Ali setimo se da je Rusija zvanično objavila kada su uništili one tenkove Leopard, da su unutra bili vojnici sa uniformama Bundeswehra. Dakle, to su nemačke uniforme. Naravno, Nemci neće to priznati. Ali nije zaista teško zamisliti da će sutra za komandom aviona F-16 biti neki Amerikanci, neki Englezi ili neki drugi zapadnjaci koji će možda nositi i ukrajinsku uniformu. Teže je zamisliti da budu sami Ukrajinci. Tako je. Dakle, ne treba se u tome zavaravati i oni su svakako na to spremni, ali ovo je zaista simbolično. I ovo je također medijska poruka. 12, 16 aviona F-16. Dakle, to su simbolične stvari. Evo, ja sam pažljivo slušao pukovnika Egrića, zaista u tu temu se veoma slabo razumem, ali ako vidimo podatke Ruskog ministarstva odbrane da je Rusija za dve godine uništila više od 550 aviona, sve da je to u pitanju super avion, taj zapadni, da li je F-16 ili Gripen ili francuski, dakle, opet nije valjda toliko nadmoćniji od bilo kojih ruskih aviona, Suhoja, Migova ili bilo čega drugog. Zaista je to teško zamisliti. Ili PVO sistema. Da ne pričamo o tome, gde su Rusi ipak superiorni. Dakle, to je simbolička poruka, to je medijska poruka. Nismo vas ostavili, evo sad ćemo, samo što vam nismo pomogli da presudno utičete, odnosno da naša pomoć presudno utiče na vašu eventualnu pobedu u ovom ratu, što je zaista već izvesno da se neće dogoditi. A zar nije to još jedan medijski udarac samom Zapadu, kao što je bio uništenje Leoparda, kao što je bilo uništenje francuskih tenkova, kao Patriota. Što je bilo uništenje Patriota? Sada im treba samo uništenje F-16 koji je do sada bio najzastupljeniji avion. Najveći medijski udar je bio sramno bekstvo iz Afganistana. Te slike su zapravo se uvezale u svačije sećanje, a naravno da i pojedine oružje koje je uništilo na frontu je negativna poruka. Dakle. A sa druge strane, nevjerovatno, začuđujuće, sa pozicije zdravog razuma, ne trebam nikakvo poznavanje vojne doktrine, da se uopšte pitate kako je uopšte mogao da se tako slavodobitno predstaviti oružje. Ispalo da je dovoljno sakupiti iz magacina prvo nekoliko desetina, a onda nekoliko stotina tenkova koji nisu baš najnovije generacije i to je kraj ruske vojske. Tako je na zapadu predstavljeno. Pa naravno da će biti uništen. Pa ne postoji neuništivi tenk. Ne moram biti pukovnik, je li tako, da to znam. Sa druge strane, sigurno da je slična slubljenje tih aviona, pogotovo što F-16 nije avion poslednje generacije. Pa i da jeste. Rusija je u smislu vojne proizvodnje nadmoćnija, mnogo ljudnija, ima bolju vojsku. Ali ideja je ipak malo kupiti vremena, ali s druge strane naneti što više štete Rusiji. To je ideja. Da Rusija što je moguće više iskrvari, ali nema rata u kome neće obe strane imati određenu štetu. Videli smo da je pre dan dva brod mislim da je to sad, ne razumem se u vojnu terminologiju, ali sigurno značajan brod oštećen, a možda i potopljen, sad ostala je dilema. Tako da, osnovna svrha je da bez obzira na cenu koju će Ukrajina platiti u ljudstvu, u ekonomiji, pa čak i u teritoriji, ako je bar moguće naneti što veću štetu Rusiji. S tim što to dugoročno nije dobra računica. Da, brod koji ste spomenuli je bio stacioniran u Luci na Popravci, jer je već nekoliko puta bio napadan, pretrpeo manja oštećenja i zbog toga je bio na... Nikad ne možete braniti celokupnu teritoriju, već je o ogromnim teritorijama, a Ukrajina dobija sofisticirano oružje i uvek će biti ovakve štete sporadično. Da li, kada pričamo o tim donacijama, o davanju oružja, pomoći, mnogi već jedva čekaju da prestanu sa tim? То есть уже целая группа стран, которые выступят против выдачи денег Украине. Поэтому не надо даже губу раскатывать, это понятно.
И вот эти все события, они приведут как раз, они чрезвычайно активно будут влиять, Америка денег не дает, на начало гражданской войны в Украине. То есть люди, поскольку денег все равно нет, есть девальвация, уже есть девальвация гривни, будет инфляция, начнут пропадать продукты, начнется карточная система, никаких успехов на фронте нету, есть огромные потери, есть совершенно зажавшаяся верхушка, утратившая совершенно понимание ситуации, плюс будут юрлицам продавать землю за дешевку, отдавать до 10 тысяч гектаров. И то есть в Украине начнется полная вакханалия. Вот. И к этому надо готовиться всем. И то, что вот сейчас уже есть группа стран, даже в Евросоюзе, которые не хотят идти этим путем, который им предлагает Зеленский, его, так сказать, окружение, это очень важно. Да, и Соскин каже, да, Украина пред капитулацией, что се тиче и политики, что се тиче экономии, войске. Međutim, на Западу има још оних који шалју гласне и веома јасне поруке да Украина брани цео Запад. Један од њих је и Трудо. Chief of the defense staff is saying that if there were to be a war tomorrow, Canada would be in big trouble. Yeah. Isn't that on you after eight but years in power? Everyone is in big trouble because we have been shipping, all of us as allies, as NATO allies, shipping massive amounts of ammunition to Ukraine right now because Ukraine is on the front line of defending not just their own territory, but their international rules-based order. And that's why we are so unequivocal on Ukraine is the best way to protect our future as a country and our system of democracy. Malo pre smo pričali o Evropskoj uniji, o porukama, o tome šta su izjavljivali. Jedna od tih poruka je ova, da nisu malo otišli predaleko sa tim izjavama i da ih poraz Ukrajine, gde je samo Ukrajina kriva, može zaboleti malo više. Čini se da svakako pretpostavlja da će doći do neke političke krize na Zapadu zbog svega toga. Oni su se trudili da skoro dve godine predstavlja kako je nacionalni interes i Sjedinjenih Američkih Država i čitave zapadne Evrope i ostalih zapadnih zemalja borba u Ukrajini. Dakle, rat u Ukrajini je nacionalni interes Amerikanaca i to je vezano za njihovu bezbednost, za njihov prosperitet i ostale stvari, pa možemo da imamo i Kanade i svih ostalih američkih satelita na Zapadu. To je zaista bilo neobjašnjivo i tada, a tek će biti neobjašnjivo sada kada se ispostavi da zaista nema nikakvog uspeha u smislu situacije na terenu. Dakle, naravno da će doći do koncesije i u teritoriji i u ko zna čemu još kada bude došlo do kraja specijalne vojne operacije. Možda je neodgovorno sada predviđati koliko i čega, ali u svakom slučaju ono što je najveći zapadni uspeh, ja se iskreno nadam da će to biti na kratak rok njihov uspeh, jeste i postojanje ovog bratoubilačkog rata. Dakle, oni su napravili razdor u okviru istog nacionalnog korpusa, oni su inficirali zaista jedan deo ukrajinskog naroda ili kako već ljudi koji se osjećaju Ukrajincima, da mrze Ruse. Dakle, inficirali su ih tom mržnjom i napravili su taj razdor zaista sa krvavim posljedicama, stotinama hiljada mrtvih ljudi, gde postoji zaista ta osvežena neonacistička jedna garnitura ljudi i taj čitava ta ideologija koja doživljava svoju reprizu danas, koja doživljava svoju renesansu, to je također postaknuto sa Zapada. I to je njihova velika pobjeda. Naravno, doći će do toga da će doći neki drugi režim u Kijevu, doći će do toga da će se situacija na terenu promijeniti u smislu teritorija koja će biti pod kontrolom Ruske federacije, ali taj odnos u okviru tog velikog ruskog nacionalnog korpusa, gde smatram i Ukrajince kao delom jednog tog zaista kolektiviteta, će biti, za to će biti mnogo više vremena potrebno da se taj odnos sanira, da se ta mržnja zaista da nestane iz čitavog tog odnosa i da ukrajinski narod shvati da oni nemaju nikog bližeg od Rusije, da ne mogu da im budu Amerikanci nikada bliži nego što su to Rusi i da je to sve postaknuto veštački i čitava ta podela između njih da je veštačka i da je njima kontraproduktivna. Da li, šta ćemo sa izjavama koje su bile poraz Ukrajine je poraz NATO pakta? Što je činjenica ako zaista dođe do poraza Ukrajine, bliži se tome. To će biti prvi veliki poraz NATO pakta u nekom sukobu gde je učestvovao. Ako Rusija pobedi, Evropska unija će nestati. Ako Rusija pobedi, Evropa se raspada. To su bile sve izjave zapadnih zvaničnika.
Pa postoji gradacija među njima. Izjava poraz Ukrajine, poraz NATO pakta, tačno, nemam šta da dodam. Izjava koju vi niste citirali, a koja je takođe elementirana nad nama, poraz Ukrajine, vojni poraz zapadne civilizacije ili kolektivnog zapada, takođe tačno. Dali su oružje, dali su ljude, dali su sve što mogu da daju. Trpe u svakom pogledu u matičnim državama, bilo ekonomski, bilo u smislu uopšte klime koje tamo vlada i atmosfere. I, dakle, i ta izjava je tačna. E sad, da bi poraz da kažemo Ukrajine, ajde, da ne kažemo NATO pakta, u ovom sukobu bio i raspad Evropske unije, odnosno osnovni mehanizam raspada nije tačna. Unija se raspada unutar sebe na niz nelogičnosti, na niz kontradiktornosti. I zapravo Evropska unija je mnogo logičniji ekonomski nego politički projekat. Dobro, ona ima druge. Posledice specijalne vojne operacije i sankcije. Ona ima ozbiljnije probleme. I da nije bilo ove specijalne vojne operacije, ovakav način kako se nekritički širi Unija, da bi u stvari bila NATO pakt, mora dovesti do oslabljanja Unije, jer ona postaje nefunkcionalna i ona više nema unutrašnju solidarnost. Da li bi to bio i poraz uopšte NATO pakta? Da li bi značilo raspad NATO pakta? Teško je dati odgovor na to pitanje. Određeni oblik vojnog prisustva i vojnog povezivanja među zapadnim državama je neophodan. Imaju unutar NATO pakta dosta kontradikcija, daleko od toga da je to homogen savez. Pa imali smo i slučaj De Gaulle, koji nije bez razloga izašao kao veliki političar i kao veliki autoritet iz NATO pakta, a kada su njegovi naslednici zapravo bili politički pigmeji, oni su ostavili potrebu da se vrate. Ali ono što je sigurno, ovaj poraz menja trbuh sveta. Ovo je poraz u kome se menjaju tektonske ploče svetskih civilizacija. I multipolarni svet neće značiti samo da će više vojske, više države i više ekonomije da se pita u svetu. On će značiti transfer kultura. A kada se klatnost značaja svetskog uticaja sa zapada pomeri na istok, a mi smo kao generacija svedoci ovog kulturološkog transfera, onda se ono menja za jedan dugački vremenski period. To znači da je moguće ono što je Danilevski nazvao, da na svetsku pozornicu dolazi nova civilizacija, a to je istočno pravoslavno. Da li da bi se kontrolisao taj multipolarni svet i da bi se pratilo šta se dešava svuda, potrebna je na prvom mestu možda snažna mornarica. Адмирал Головко – это также именно серийный фрегат. Такие корабли являются основой ударных группировок флота в дальней морской и океанской зоне. Он создан с использованием самых передовых технологий и оснащен крылатыми ракетами «Калибр», которые подтвердили свою высокую эффективность в боевых условиях. «Наро-Фоминск» – это также один из самых успешных проектов ударных ракетных кораблей своего класса. Такие корабли заслужили боевую славу, наносят удары крылатыми ракетами большой дальности в свое время из акватории Каспийского моря по позициям боевиков Сирии, а сегодня успешно выполняют задачи в ходе специальной военной операции. Наконец, «Лев Чернавин» – это современный тральщик с уникальным корпусом. Уже принято решение о строительстве еще 10 таких кораблей. Вот в состав флота новейших кораблей еще одно свидетельство того, что наша судостроительная отрасль на подъеме и выходит сейчас именно на ритмичное, серийное производство боевых кораблей разных классов. Это важнейший, принципиальный шаг возрождения развития нашего кораблестроения. Сейчас на стапелях у набережных российских верфей находятся в разных стадиях готовности. Вот сейчас стоят и над ними работают 5 фрегатов, 8 корветов, 13 малых ракетных кораблей и более 50 других кораблей различных классов. Назову лишь основные заказы. Разрешаю. Приступайте. We'll be right back.
je isto veoma zanimljiv deo što se tiče ruske vojske. Jačanje ruske mornarice posljednjih godinu, dve, izgleda kao da nije bilo nikad u skorijoj istoriji da se ovoliko ruska mornarica jačala. Šta se krije iza toga? Pa dominacija svetskim morima u suštini, to je vekovni problem. Ko dominira morima, dominira svetom. Španci i Portugalci su svojevremeno dominirali morima, bili su najveća kolonijalna sila. Posle njih Holandija, nakon njih u 19. i 20. prvoj polovini 20. veka je bila Velika Britanija, odnosno Engleska, i na kraju propašću Engleske kolonijalnog carstva pojavile su se Sjedinjene Američke Države, koje su sa svojim udarnim grupama nosača aviona nametale mir pod navodnicima u svetu tamo kako su želele i gde su želele. Rusija je se odlučila za ono što može da priušti sebi, a to je izgradnja jednostavnih, jeftinih plovila sa vrlo velikom vatrenom moći. U suštini i ovi brodovi danas koji su primljeni u flotnu listu su brodovi klase raketnih korveta i raketnih fregata koji su opremljeni savremenom elektronikom, što ranije nije bio slučaj u ruskim oruženim snagama, odnosno mornarici, a to znači da je obezbeđena veza ne samo sa GLONASS satelitima i ostalim satelitima ruskim koji se nalaze u orbiti, nego i veza sa bespilotnim letelicama ili vazduhoplovima koji baziraju na fregatama. Takođe opremljeni su dalekometnim raketama. Čuli ste, gospodin Putin je rekao da su iz akvatorije Kaspijskog mora gađali položaje islamske države u Siriji. Raketama Kalibar, rakete koje su se pokazali izuzetno kvalitetnim, preciznim, ubojitim i u ratu u Ukrajini. I jedan do dva ovakva broda mogu da nanesu vrlo veliku štetu udarnoj grupi nosača aviona. To sam htio da vas pitam, koliko oni pariraju? Pa jedan nosač aviona košta nekoliko desetina milijardi dolara. A ovaj raketna fregata ili korveta košta od 500 do 800 miliona dolara zajedno sa naoružanjem. Znači, mogu uspešno da drže na odstojanju određene pomorske snage ne samo Sjedinjenih Američkih Država, nego i svih koalicija koje budu stvarane i na Pacifiku i na Atlantiku, ali i na Severnom ledenom okeanu, odnosno moru, da to ne zaboravimo i ispustimo i taj deo iz vida. To je nekako zbog svih ovih operacija koje se odvijaju u poslednje vreme, taj deo svetske kugle, odnosno zemljine kugle za nemaren severni pol, severni plovni put i sva ona rudna i mineralna bogatstva koja se nalaze ispod leda, odnosno ispod vode. Ovo sam vas pitao za mornaricu zato što sve što ste sada rekli, kolonijalne sile, pretenzije, Rusija nikad nije imala mornaricu koja je išla u te vrsta putovanja, da kažemo, kolonijalno osvajanje i sve to. Imala je odbranu mornaricu. Rusija je imala mornaricu izuzetno na Crnom moru i u Baltičkom moru, koja je potpuno poništila uticaj i Turske i Švedske, koje su tada bile i pomorske i kopnene vele sile ili super sile u svetu. I nije džabe ona krilatica ruska koju je izrekao ruski car, da Rusija ima samo dva saveznika, to je ruska vojska i ruska mornarica. Predsednik Vladimir Vladimirović Putin je to shvatio kada je preuzeo kormilo države, počeo je da jača rusku vojsku i to je išlo u prvoj deceniji njegove vladavine, a u drugoj deceniji je počelo, a sada se znatno ubrzava jačanje ratne mornarice. Tako da, u suštini, ruska ratna mornarica će i dalje štititi ruske interese, obzirom
da obično mi kažemo Rusija, znate, to Rusija je zemlja koja ima 11 časovnih zona, Rusija je država najveća na svetu, veća je od australijskog kontinenta, veća je od evropskog kontinenta i njima u suštini ima ogromnu, hiljadama kilometara, sad ne kažem, nekih 20.000 kilometara je ruska obala, obala Ruskog mora i sve to treba zaštititi i zato im treba značajna mornarica. Ekspanzionističke ciljeve nema. Zašto bi išla na Island kada sve ono što treba ima u Severnom ledenom moru? Zašto bi išla u Atlantik kada sve ono što treba ima na Pacifiku? Izlaze na Pacifik, graniče se sa Amerikancima, graniče se sa Japancima. Da, ali ima Rusija i svoje stanovništvo, a to stanovništvo treba sačuvati, prvenstveno zbog izjava koje su davane na zapadu, pa da se prisjetimo jedne od tih izjava koja je data. What do you see as the biggest challenges in conservation? The growing human population. Because if where we are, there's nothing else. And do you have views about what should be done about that? Can't you guess? Evo vidimo izjavu koju je princ Filip dao o depopulizaciji. Da. Fin način za genocid. Fin način za genocid, da. Eufemizam. Da. To je potpuno ozbiljno, da, ništa tu nije bilo nikakve šale, bez obzira što je na kraju zaigrao osmeh na krajičku usana dok je to govorio. Pa nekoliko puta je to izjavljivo. Čak u vremenskom kontinuitetu od nekoliko decenija. Ali to nije samo njegovo usamljeno mišljenje. To je mišljenje onog što bi sada mogli nazvati svetska globalna, odnosno svetska duboka država, izvinjam se, globalna duboka država. Precizniji je termin od same duboke države, da označimo da to nije samo američki fenomen, nego da je to zapravo čak jednim delom i svetski fenomen. Jer Klaus Schwab nije Amerikanac, on je jedan ideolog. On je princ Filip bio, da. Tako je. Ovo, to je i, ta teza o zlatnoj milijardi je teza da smo svi ostali zapravo biološki otpad. I sada nije više pitanje da li jesmo ili nismo, nego kako se oterasiti tog otpada, jer je ova planeta po njima projektovana za oko milijardu ljudi. Možda još jednu drugu milijardu koja će ima biti robovi, ali da se mora zaustaviti rast svetskog stanovništva. Pa i ova priča oko korone uvek se povezuje sa ovom ideologijom koji god nama zvuči satanski, ona postoji. Da, oni to neke. Podrazumeva se da su oni u toj milijardi, je li tako? Ne, uvek su oni u toj milijardi. I kada je preseljenje na druge planete i kada je preseljenje na neke delove ove planete koje su do sada smatrani nemogući za životom, za život, a ove, opet su oni tu. To su neki eksperimentalni gradovi pod vodom i tako dalje. I postoje određeni projekti i naročito ih sprovode njihovi najbogatiji ljudi. Naravno, pitanje je da li njihovi najbogatiji ljudi jesu vlasnici svojih para ili je to opet deo nekih korporacija, to je druga tema. Ima mnogo o tome da se kaže. Ali priča o zlatnoj milijardi je nešto što postoji bar pola veka i što je ideologija te globalne duboke države. Da, pa to je isto priča vezano za baštu i za džunglu. To je jedna metafora koju je Borelj teo da izrazi, ali kada uvek nedaroviti i nepretravno obrazovani ljudi pokušaju da se služe metaforama koje su ipak filozofska i književna kategorija, onda se to desi tako da to postane autogol. Danas se svi šale na Boreljev račun zbog te nesrećne krilatice. Ali kada je reč o princu Filipu, on je zanimljiva ličnost iz nekoliko aspekta. Ako se sećamo, pre recimo godinu ili dve dana, jedan od agenata MI6 je bio na samrti. A poznato je u psihologiji da se na samrti ne laže. I poslednje što je hteo u kraljevskoj bolnici da kaže je da je ubio ili da je učestvovao u atentatu, čini mi se, 17 ili 18 osoba. Jedna od njih je princeza Diana. Postoji stenogram, postoji njegovo ime i prezime. To nije skrajnuto iz javnosti, ali su ti, kako se već naziva, mainstream mediji na zapadu, to uspeli da na dobar način stave po tepih. Komu je naređivao na pitanje onog koga intervjuju se ta ubistva? Pa princ Filip. Princ Filip je bio zadužen u kraljevskoj porodici za egzekuciju svih onih koji bi mogli na neki način da ukaljaju ugled kraljevske porodice, uključujući i nesrećnu Dajanu.
Dobro, ali njegovim odlaskom nije nestala ta pozicija. Neko je preuzeo tu poziciju. Nemojte se sekivati. Da, ne, pa ne sekiram se, da. Ali možda bi oni kada je već o zločinima, Englezi nikad neće da zataje. Da, možda bi oni mogli da se nasekiraju, pošto ta vrsta njihovog funkcionisanja polako nestaje i prelazi u nešto drugo, Lavrov. Zaraženje to predlagaju načeti raditi i u načelu skažu nekoliko slov na tu temu. Формирование многополярного полицентричного мироустройства становится без преувеличения магистральной тенденцией международного развития. И процесс этот идет все более и более уверенно. В нем участвуют суверенные государства и их объединения, которые опираются не на чьи-то советы из-за океана или из более близких территорий, а на свои национальные интересы, культурно-цивилизационную самобытность и продвигают собственную повестку дня как в том, что касается их внутреннего развития, так и на международной арене. Мультиполярность узима маха. Америка се у том свету бори да остане на челу. Европска унија губи битке у које чак није ни успела ни да уће. Evropska unija je svakako objekat, dakle oni su instrument u američkim rukama i nemaju nikakvu samostalnost, niti se bilo ko brine za njihove interese. A multipolarnost, odnosno nastajući multipolarni poredak koji bi zaista po svim projekcijama trebalo da se ustoliči posle ovog takozvanog američkog veka, što je politički termin, ne vremenska odrednica, je svakako američki poraz. Dakle, Amerikanci svaku vrstu multipolarnosti, svaku situaciju u kojoj nema njihove apsolutne dominacije, gde mora da se neka odluka donosi nekakvim konsenzusom, shvataju kao svoj poraz. Dakle, oni su ulagali i zaista su bili ubeđeni u kraj istorije da će zaista poredak posle kraja, odnosno raspada Sovjetskog saveza sa američkom hegemonijom biti poslednje što će čovečanstvo da vidi, da će ono samo da se usavršava. I zato su i ulagali, između ostalog, i u tu svoju mornaricu i u nosače aviona i na taj način projektovali svoju moć svuda. Dakle, nije bilo potrebno da oni to upotrebe. Samo da ga dovezu u Jadran ili sada na obalu u blizinu pojasa Gaze, da pokažu svoju političku podršku. Dakle, sada, nedavno, kada su taj njihov najskuplji, najmoderniji nosač, George Bush, upravo tamo na Mediteranu, usidrili blizu pojasa Gaze, je bila poruka podrške izraelskoj vladi u genocidu koju nas provodi nad palestinskim narodom koji živi u pojasu Gaze. Dakle, oni za to i te stvari koriste. Oni su takođe pomorska sila, naslednica ovih sila o kojima pukovnik Egrić govorio i postoji baš upravo ta velika razlika između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država ili pre njih Velike Britanije koja je bila svetski hegemon u jednom trenutku, zato što su te pomorske sile tog talasokarskog profila usmerene na dominaciju, na kolonije, na osvajanje sveta, na ekspanziju, dok su Rusi potpuno drugačiji. Oni su kopnena sila, odnosno takozvana telurokratska, i oni su pre svega bili usmereni na očuvanje svoje teritorije, na proširenje svoje države svakako, ali ne na eksploataciju nekih drugih naroda i država na način na koji su to radili Amerikanci, na sličan način i Nemci, koji takođe su imali vrlo mali broj kolonija, oni su takođe usmereni na kopno. To o tome pišu i naši poznati geopolitičari. Ali kada pogledamo osnovnu razliku i kada pogledamo i o toj zlatnoj milijardi i o celom tom, to su sve projekti tog američkog veka, odnosno novog svetskog poretka sa američkom dominacijom. I o tome predsjednik Putin govorio. Dakle, rasizam je nastao na zapadu. Rasizam i dan danas je ukorenjen na zapadu. Oni su i dalje rasisti, možda ne toliko eksponirani kao ranije, ali ne manje nego što su bili 40. ili 30. godina. U Velikoj Britaniji je takođe rasizam bio i u vreme Hitlera i pre i posle toga veoma prisutan. U Belgiji su postojali zoološki vrtovi za crnce još 50. godina sve do 60. godine 20. veka. Dakle, o čemu mi pričamo? Dok u Rusiji postoji zaista jedna atmosfera multikulturalne harmonije. To kogod je bio u Rusiji, mogao je sam da se uveri svojim očima da to vidi. Dakle, mnogo nacija, više religija koji žive svi zaista u jednoj atmosferi, dakle, ne samo koegzistencije, nego zaista mira i ljubavi koja postoji između više desetina naroda koji žive u okviru Ruske federacije, gde također Rusija pokazuje svoj imperijalni karakter. Dakle, oni su uvažili svaku vrstu različitosti koja postoji u Velikoj Ruskoj federaciji. Svaka ima pravo da se afirmiše, svaka ima pravo da postoji, nijedna nije ugrožena. Zašto je to problem za Ameriku, izvinjavam se? Pa, u Americi i na Zapadu generalno, oni posmatraju sve sa interesne strane. Dakle, da li postoji interes
za meksičke radnike, za radnike koje dolaze iz čitavog sveta. Oni nikada neće biti Amerikanci u onom anglosaksonskom smislu i biti prihvaćeni na isti način kao i neki drugi belci pre svega. Dakle, da se ja zaista mislim, nastupam iskreno i kada pogledamo čitavu tu situaciju na čitavom zapadu, ne samo u Americi. Dakle, oni posmatraju sve drugačije od sebe kao niža bića. Slovene, oni vole bugarske, srpske, ukrajinske, neke druge radnike, dakle, platit će ih manje, nikada neće biti kao Nemac, nikada neće biti kao Amerikanac, nikada neće gledati na isti način, a da ne govorimo o Arapima ili Crncima ili bilo kome drugom ko dolazi sa čitavog sveta, dakle, oni će uvijek biti niža kategorija, niža klasa odnosno na Amerikance, kakvi god bili, koliko god bili bogati, koliko god bili uspješni u svojim profesijama, nikada neće biti na istom nivou, jednostavno to je kod njih ukorenjeno taj pogled na svet. Na način na koji je ukorenjena i rusofobija. Dakle, oni se rađaju, oni polaze od toga da mrze Ruse, da Rusija treba da nestane, da je Rusija glavni problem i to se nikada neće promijeniti. Može da se promijeni mogućnost da oni nešto urade protiv Rusije, da se ta mogućnost smanji ili poveća, ali njihov pogled na svet u tom smislu se nikada neće promijeniti. Kod njih je to u kulturnom kodu duboko ukorenjeno i to je očigledno. A da li ovo što se dešava... Ovo što se dešava sa Amerikom, što se dešava sa njenom padom ekonomske moći, padom uticajem, da li će možda pokušati vojno da nadomesti pritiskanjem nekih možda manjih država ili izazivanjem nekih novih sukoba? Pa to već imamo u svetu. Znači imamo već izraelsko-palestinski sukob. Nije sigurno Izraelcima i Palestincima bilo dosadno pa su odlučili da se ubijaju između sebe. Neko je jednu ili drugu stranu podstakao na to. A obično ona narodna, svi putevi vode u Rim, svi putevi vode u Vašington. I pomorski, i vazduhoplovni, a i kopneni. Sjedinjene Američke Države još uvijek imaju određenu ekonomsku moć, posebno nakon... slobodno možemo da kažemo devastiranje Evrope. Iako se kod nas gaje određene nade da bi prestankom sukoba na prostoru postsovjetske Ukrajine Evropa mogla značajnim, kad kažem Evropa mislim na Evropsku uniju i posebno srž zemalja Evropske unije, to su Francuska, Nemačka, zemlje Beneluksa. Ostali su svi restlovi u suštini i oni rade za interes ovih zemalja koje sam nabrao, da će se džinovskim nekim koracima od 7 milja naglo oporaviti. Mislim da to neće ići ni tako lako kada bi rat ili sukob na prostoru podsovjetske Ukrajine sada stao. Sada, za danas ili za novu godinu 31. odlučili da više ne izvode borbena dejstva, odlučili Ukrajinci da se i Poljaci, da se gas i nafta, odnosno sirovine, slobodno dostavljaju do Nemačke, da bi trebalo nekoliko godina, a možda čak i cela decenija, da se Nemačka vrati na one pozicije koje je zauzimala od pre nekoliko godina, odnosno za vreme vladavine Angele Merkel. Sve ono što je bilo iz Evrope je otišlo u Ameriku. Nažalost, mi smo imali retko priliku da vidimo na šta liči grad Detroit iz 2018. 19. godine. Kao iz onih njihovih hollywoodskih filmova, grad sablasti. Međutim, Detroit je oporavljen u ovih 5 godina upravo proizvodnjom naoružanja i opreme koje su oni liferovali iz svojih skladišta u Ukrajinu i... naravno, proizvodnjom opreme koju liferuju i prodaju Evropskoj uniji. Da, ali do toga je došlo zato što Evropskom unijom upravljaju... Da imamo ko upravlja, šta kaže Clark Daly? Ursula von der Leyen, a person elevated to power without a single vote from the citizens, who has spent the last 2 months swooping in and overriding the foreign policies of elected governments, all to cheerlead a brutal apartheid regime that she calls a vibrant democracy as it pulverizes a city of children. Well, my God, with defenders of democracy like that, I think I speak for many, many citizens of Europe when I say nein danke, no thanks, Frau Genocide. Clark Daly je uvek oštra i direktna kao što smo navikli, ali evo što kaže Scott Ritter, kako on vidi Ameriku i Bidena u celoj priči?
The Biden administration has given Israel a green light to kill as many Palestinians as possible between now and the end of the year. At the end of the year, the Biden administration has said that Israel needs to shift gears and change its strategy. I mean, this is the most callous, indifferent, literally bloodthirsty policy one can imagine. Because literally what we're telling the Israelis is you can kill anybody and everybody for the next week or so, and then you have to stop. And so Israel is going to do that. We won't do anything to facilitate peace during this time. The United Nations will be able, I'll just say this without any hesitation, the inspection process put in place by the United Nations would guarantee that all humanitarian goods were indeed humanitarian goods and would be distributed to the proper people. There's no doubt about this. Israel can scream all at once about how Hamas will take over, Hamas will do this, Hamas will do this. No. Israel just doesn't want to do anything to alleviate the suffering of the Palestinian people because it is their strategy of collective punishment. They are trying to kill as many people as possible. I'm just stating that straight up. There's no military advantage here. This is 100% punishment because Israel knows it will not achieve its stated objectives. They will not destroy Hamas militarily or politically. So what they're doing right now is punishing the Palestinian people. This is targeted genocide against an innocent civilian population. It's the worst kind of war crime, and it's happening in front of everybody as we speak. And the United States is the principal facilitator of this. So Merry Christmas, America, you suck. Pokušaj da se ubije što više ljudi u na određenom prostoru, šta je to? Pa uvek moramo da se setimo naše istorije. Nad nama su se sprovodili ti eksperimenti u oba svetska rata. Čak na civilnim, nedužnim stanovništvom, setimo se samo Jasenovca i ne samo njega, svih okolnih logora. Setimo se samo jama po Hercegovini. Setimo se u Prvom svetskom ratu logora na teritoriji Austro-Ugarske u kojima je stradalo oko 500.000 Srba, ali mi nemamo tu evidenciju jer se oni vode kao žrtve Austro-Ugarske, jer to jesu teritorijalno bili formalno građani Austro-Ugarske. Tako da, to je u stvari tužna sudbina srpskog naroda, ono što je Ivo Andrić tako genijalno nazvao ovaj dugo kretanje između klanja i oranja. Vi me sad pitate u kontekstu ovih događaja. Naročito u kontekstu Gaze, pretpostavljam. Pa, pitam vas zato što stalno govorimo da o nekim stvarima koje se ponavljaju, koje su prepoznatljive kroz istoriju i došli smo do... Pa oni su na nesreću ljudska priroda. Ništa se nije promenilo od prvih ratova između Sparte i Atine koje je Tukid dopisao od prilike pre skoro 4000 godina, ako me pamćem, možda čak i malo više. Rat je sastavni deo čoveka. I nikada ga ne smemo tumačiti jedino i samo kao ovaj proizvod ljudskih, nacionalnih i bilo kojih socijalnih odnosa. Rat je u prirodi čoveka. To je polazno to je osnova, to je polazno stanovište, a zatim dolaze složeni odnosi među zajednicama. Kada je već o samoj Gazi, nije važno koji ćemo termin upotrebiti, ali evidentno je da je već o ogromnoj tragediji manje i više nedužnog stanovništva. Jer Hamas nije vojna formacija. Hamas je bio prvo politička formacija koja je stvorena uz pomoć Mosadovih visokih službenika. Čini mi se da se, ne mogu tačno da se setim imena tadašnjeg rukovodioca, prvog vojnika koji je rukovodio, bio je šef vojne uprave Gazom iz 80. godina i on je posvjedočio da je Hamas stvoren od strane Mosada uz naravno asistenciju Zapada da bi bio protiv teža sekularnom Fatahu koju oni nisu mogli da kontrolišu. Uopšte nije slična ideologija Hamasa i Fataha, veoma je različita. Ona se samo po pitanju palestinske države podudara. Po svim ostalim pitanjima, po pitanju imali izvor pravo na postojanje se razlikuje. Fatah, kao što sam rekao, je bio sekularni, a Hamas je ideologija sunitizma, radikalnog islamskog sunitizma. Dakle, mi ne znamo šta je Hamas u punom formatu, jer on je dobio izbore 2007. i 2008. godine i uspostavio vlast. Od tada nije bilo izbore u Gazi. On ima svoje vojno krilo koje se zove Al-Qassam. Ono verovatno jeste centralna i ključna meta izraelske vojske.
Ali tu postoji još ogroman broj ljudi koji su nedužni, a znamo da ima 44-45% dece, jer je Gaza najmlađe stanovništvo na planeti. Ti ljudi nemaju domove. Tamo je uništeno 80% domova. Da ne pričamo koliko je uništeno škola, bolnica i svih drugih objekata infrastrukture. To je duboka ljudska tragedija. Kako da gledamo, bilo kog ugla da gledamo ovu situaciju, a nemaju mogućnost da pobegnu. Jer Gaza je najveći otvoreni zatvor na svetu. Pojedini granični prelaz gde mogu da pređu su vrlo restriktivni. Tako da vi te ljude obaveštite da ide gađanje i date im ne znam koliko minuta da se sklone navodno na sigurno. Kada bi to trebali da projektujemo na naše uslove, ne do Bog, da budemo u toj situaciji, ajde iz Mirjeva bežite u Žarkovo. To je to. Jer Gaza je... Pa da, Gaza je 350 kvadratnih kilometra. To je otprilike 36-7 kilometra puta 10. Ajde, kada bi to sad ovako, nije ona pravilnog pravilnog oblika, ali bi tako mogli da predstavimo. Tako da, ta dejstva se ne smanjuju. Mi ne vidimo nikakvu naznaku smanjivanja ratnih dejstva. Dakle, to je tragedija čije ćemo posledice gledati tek kada se ratni sukobi smire, jer ćemo vidjeti ljude bez domova, vidjet ćemo ozbiljne epidemije, jer u tim uslovima je nemoguće da postoji neka zdravstvena zaštita, vidjet ćemo glad, a da ne pričamo žeđ, jer Gaza ima ozbiljan problem žeđi zbog Izraelaca, čim su osvojili Golansku visavan. Tako da, šta da uvijek? Neke posljedice se vide odmah, trenutno, i nimalo prijatno prikaz. Da, protiv ovakvih dešavanja, protiv ovakvih događaja, postoji razni načini borbe, suprotstavljanja. Evo jedan od njih. Dear shoppers, welcome to Bayncorf. This Christmas season, we invite you to stop shopping while the bombs are dropping. Over 20,000 people in Gaza were killed this fall winter season, funded by your tax money. When you buy brands such as L'Oreal, Chanel and Dior, you make sure Israel can continue its genocide on Palestinians. While you have been searching for the perfect gift, Israel has killed 6 children every hour. 6 children. Every hour. In the last 2.5 months, 8,000 children have been killed. Show your solidarity with the oppressed people of Palestine. Educate yourself on the genocide. Speak out to your friends about the occupation. Christmas is cancelled. Drop your shopping bags and boycott the brands that power Israeli genocide on Palestinians. Boycott L'Oreal. Boycott Dior. Boycott Chanel. Boycott Puma. The sea. Palestine will be free. Na razne načine pokušavaju da se bore, koliko god to nekad delovalo možda čak i smešno. Znamo da se ekonomija krije iza svega, pa je i u redu. Ali spomenuli smo malo pre istoriju, gospodin Ivanović je spomenuo istoriju, da rat postoji od uvek, da je to nešto što je neminovno. Ako se vratimo u istoriju, srpske trupe su zaustavljale možda svoje ključne bitke da bi propustile civile i da bi propustile ranjenike. Ovde, u ovim slučajima, to ne da ne vidimo, nego vidimo da su civili i ranjenici glavne mete. To otvara jednu drugu dimenziju. Srpski narod je zaista među malobrojnim narodima koji ima zaista veliku vojničku tradiciju na koju može da bude ponosan. Nikada ništa slično što možemo da vidimo sa velikim evropskim nekim narodima, zemljama ili ovim što se dešava trenutno sa Ukrajincima ili sa Izraelcima, nije moglo da se vezuje u istoriji za srpsku vojsku. Srpska vojska je uvijek zaista bila slobodarska, nikada nije bila zločinačka, tamo posle genocida ili bilo šta slično. Na to zaista svi Srbi mogu da budu ponosni na svoju slavnu vojnu istoriju. Ali kada govorimo o ovim sada dešavanjima, znate, također mogu da se izvuku paralele. Srbi su stradalnički narod, na nama je izvršen genocid, između ostalog, od nacističkih sledbenika, i Srbi stradalnički imaju, naravno, i veza i povezani su također sa stradanjem Jevreja u toku Drugog svjetskog rata. Ali mi danas imamo jednu
političku ekspozituru u Izraelu, izraelsku vladu, koja sudbinu jevrejskog naroda, tragičnu sudbinu jevrejskog naroda nad kojim je izvršen genocid, koji je progonjen mnogo puta u svojoj istoriji, koristi kao izgovor da uradi isto ono što su jevreji preživljavali stotinama ili hiljadama godina, odnosno najviše u toku Drugog svjetskog rata. Dakle, oni vrše genocid na stanovnicima Gaze i traže svoje uporište premijer Netanjahu za svoje ponašanje, odnosno ponašanje izraelske vlade u Starom zavetu. Pa se tamo citiraju određeni delovi gde kaže da, da se uništavaju narodi koji su protiv Boga i sl. Amalek, narod Amalek. Da, dakle, ali Stari zavet i Novi zavet su veoma različiti. Dakle, Stari zavet je oganj i mač, Novi zavet je ipak pravda i milosrđe, gde Hristos kaže ko te udari, okreni mu i drugi obraz. Dakle, to je ipak nešto što u Starom zavetu ne može se nađe, a svi ti lideri, odnosno političari koji su na čelu vlada, koji su spremni na etnička čišćenja i genocid, često se pozivaju na Stari zavet, tako i Franjo Tuđman u svojoj knjizi Bespuća povijesne zbiljnosti je tamo također se pozivao na Stari zavet i navodio na tome da Bog narode neverničke uništava i narode koji odbijaju da mu se povinuju i slične stvari. Dakle, oni danas to sprovode što su oni preživljavali i misle da na to imaju pravo. A ovo što vidimo u ovim, ovo je velika robna kuća, ja sam više puta imao prilike da budem nekim drugim povodom, naravno u Holandiji, to je veliki lanac robnih kuća, Bajenkorf. U Holandiji su sve kao tržni centri, kao i naši po Beogradu. I to je performans. I to je zaista ne, to je margina margine načina na koji može neko da sazna o nekoj situaciji koja se dešava trenutno u pojasu Gaze. Dakle, oni su apsolutno na svim medijima zabranjeni. Dakle, zabranjeno na medijima da se govori suprotno o tom zvaničnom stavu, to je podrška Izraelu po svaku cenu. Dakle, to ne može se pojavi. Samo na alternativnim medijima ili putem ovakvih performansa koji su kratkog daha. Dakle, ne možete vi da obavestite veliki broj ljudi na ovakav način. To su negde performansi koji su jednokratni i brzo se zaborave. Ali to je, naravno, totalitarni profil čitavog Zapada gde nema pravo na drugo mišljenje, nema demokratije, nema slobode govora, nema ničega što bi se suprotstavljalo njihovim političkim stavima. To je nemoguće zaista pronaći i najbolje im da se o tome apsolutno ne govori. Dakle, to je tragično, to je nešto što se pokušava zaista da se ne zabašuri, nego da se prećuti. Jedan veliki zločin koji Izraelci pod podrškom, naravno, i svih ostalih zapadnjaka čine prema palestinskom narodu. Hamas nije mogao da napravi takav greh, bilo kakav greh, da je ovo zasluženo i da je ovo opravdano što se sada radi. Oni, naravno, predstavljaju svakog Palestinca kao nekoga ko podržava Hamas, koji je prokazan kao nekakva teroristička organizacija i slično. Hamas je oslobodilačka organizacija i naravno da je svaki Palestinac maltretiran već u kontinuitetu godinama unazad. Dakle, tretman na koji imaju Palestinci u okviru Izraela je zaista skandalozan, katastrofalan. Oni su zaista spremni na svaku vrstu maltretiranja, mučenja, ne samo u pojasu Gaze, nego i na zapadnoj obali. Način na koji oni žive je zaista nešto čime čovečanstvo ne sme da se ponosi, što je zaista sramota pre svega Zapada, izraelske vlade i slično, ali naravno ovo što rade sada jeste uništavanje sistematskog sprovođenja genocida u koncentracionom logoru u Gaza, gde iz Palestinca, nažalost, nemaju nigde da pobegu. A sa vojničke tačke gledišta, traje li ovo možda u Gazi predugo, s obzirom na teritoriju i na snagu izraelske vojske? Ne. Ne traje predugo, zato što se borba izvodi u naseljenom mestu. To je najkomplikovaniji oblik izvođenja borbenih distava. I već nekoliko puta smo ovde ponovili da ono sve što čujemo od izraelske vojske treba uzeti stvarno sa rezervom, da se borbena dejstva će se tek rasplamsavati. Ne samo u južnom delu, još uvek nije završeno ni sa samim severnim delom, sa gradom Gazom, iako oni mogu da imaju izlaznu strategiju, Netanjahu može sutra da kaže pobedili smo u ratu, završavamo rat u pojasu Gaze, ostvarili smo sve svoje vojne ciljeve i gotovo. Međutim, to nije istina i neće biti istina sve do proleća. I sami izraelski vojni državni rukovodioci potvrđuju da će sukob da traje dosta dugo. Drugo što je najveći problem, to je problem sa gubicima. Mi imamo podatke, mi, kad kažem javnost. U Srbiji, barata podacima da je 152 izraelska, pripadnika izraelskih odbrambenih snaga poginulo u toku ovih 81 dan izvođenja vojne operacije. Ja sam jednom to već izneo u javnosti, a ovde ću da ponovim.
kada mobilišete 400, 450 hiljada ljudi i da ne izvodite borbena dejstva samo u akcidentnim ili incidentnim situacijama, gađanja, prevoženja, marševanja, kretanja, bolesti, gubite u proseku od 5 do 8 ljudi dnevno. To je ogroman broj. Priča, znači, malo se igramo tu sa brojevima, ali dobro, svako ima svoju percepciju i svoje viđenje. Nažalost, Izraelci nije prvi put. Nije prvi put. To su radili i Osmanlije, to su na našem prostoru, to su radili i nacisti. Nažalost, i prema Jevrejima, i prema Srbima, i prema svim slovenskim narodima, odmah da kažem, gde su civile, to su radili Amerikanci posebno u Vijetnamu, a posebno u Somaliji, gde onim filmom Pad crnog jastreba, su pokušali da operu nekoliko hiljada, pod navodnicima operu, nekoliko hiljada ubijenih civila koje su prikazali kao naoružane pripadnike Ajdidovih trupa. Da li, tako nešto slično pokušava Izrael, nažalost, to ne može više da prođe. Sredstva informisanja su danas dostigla takvi nivo da sve ono što se dešava u trenutku na bilo kom delu bojnog polja možete odmah da vidite. Da li, ono što se desi i što se sazna, ponekad može nekog da košta života. To je koštalo jednog novinara, saznao je nešto što izgleda nije smeo. Тело Мохамеда Аль-Алави нашли в Хургаде. Переломы, тяжелая травма головы, а также множество ссадин и синяков. В полиции считают, его могла избить группа людей, а родственники репортера рассказали, что вскоре после публикации им начали поступать угрозы. В августе мы уже рассказывали об очередной покупке семьи Зеленского. Речь о роскошном доме на закрытом курорте Эль-Гуна рядом с поместьем актрисы Анджелины Джоли. Первая линия, вид на море, площадь 300 квадратных метров. И за все это заплатили 5 миллионов долларов. При этом дата сделки 16 мая, то есть в начале широко разрекламированного, но провалившегося в итоге украинского контрнаступления. Теперь и в Египте не секрет, куда идут выпрошенные у Запада деньги. Новинар убиен због, предпоставля се, још није тачно утврђено, због виле, која је у поседу Зеленског, 5 милиона долара, и то тачно почетком контраофанзиве. Kada se tako nešto desi, mi ne možemo to da tvrdimo sa sigurnošću, ali indicije govore da postoji veza između ove nasilne smrti, ove tragedije i njegove profesije. A znamo da se on bavio zapravo istraživanjem kupovine te vile, koja nije kupljena na ime Zelenskog, koja je kupljena, ako se ne varam, na ime njegove tašte. Zatim imamo u Italiji sličan slučaj gde je su neki italijanski novinari, ne mogu u ovom momentu da setim prezimena, neka su konvencionalna italijanska, liče neke futbolere, ali zbilja dokazali da porodica Zelenski raspolaže jednom vilom na Jadranskom moru, da je čak rentiraju nekim ruskim biznismenima. To je po nešto što dospe u javnost. Imali smo i druge slučaje u Dubaju, gde su otkrivena dva bliska saradnika, najbliže saradnika Zelenskog, u nekim aferama od nekoliko desetina miliona dolara. Ako znamo da je Ukrajina pre početka ove operacije bila praktično najkorumpiranija država u širom poimanju teritorije Evropske unije i jedna od najkorumpiranijih u svetu po svim statistikama, pa prirodno je da u doba rata, kada je uređen sistem doživljava nove udare i kada sve prelazi u jedan haotičan red stvari, prirodno je da korupcija tada može biti samo veća. Nesreća je veliko u tome što je korupcija ogromna, bolesna, kod ukrajinske vojne i političke elite, a hvataju ljude koji čak imaju određene poremećaje, bilo mentalne ili telesne, i šalju ih na prvu liniju fronta gde oni su samo topovsko mesto. Bukvalno su topovsko mesto, ne kao metafora. Videli smo da je i bivši ministar odbrane kupio ćerki u Provansi, tamo negdje u okolini Kane ili Nice, vilu za 7 miliona evra kao svadbeni poklon. To su čak i za nas neslućeni iznosi, neslućen novac. Zdrav čovek i prosječan čovek ne može zdravo razumski da pojmi tu vrstu korupcije. To se otprilike dešava trenutno i u Egiptu.
Egipat je vrlo zanimljiva destinacija za kupovinu nekretnina i ko zna gde se još dešava širom sveta, ali nije otkriveno. Ovaj čovek koji je stradao u Egiptu je verovatno stradao zbog ovoga i ko zna koliko još ljudi stradalo da mi ne znamo, ali ne vidimo direktnu vezu između nečega što su mogli da otkrivi, što su mogli da znaju i ovakve svetske politike. Zelenski je do skora, pa i dalje, miljenik zapadnog, kolektivnog zapada. On se nije pojavio na otvaranju svetskog fudbalskog prvenstva samo zato što se igra u Katru. Da je to prvenstvo igrano u nekoj zapadnoevropskoj državi, nemojte sumnjati da bi on izveo početni udarac ili ko zna šta od tih prosto atrakcija iz popularne kulture. Tačno je da je njegova podrška, ona je i dalje neslučajno velika. Dakle, to je trenutno zabranjeno da vi pišete o ovakvim mahinacijama, a znate da nevini ljudi ginu i da će, što je najgore, još i dalje ginuti. Da li to, te tolike jahte, vile, to milioni, milijarde dolara, nije to moglo proći neprimećeno od Zapada? Pa Zapad nikada nije želeo da vam zabrani da budete korumpirani. On vas je korupcijom kontrolisao. Bitno je samo da u jednom momentu ne pređete kritičnu masu novca koji ste od njih direktno pokrali. E tada bi znali da reaguju u raznoraznim situacijama, istorija nam to pokazuje. A taj primjer koji ste na početku naveli, da je istina da Amerika proizvodi određene diktatore, daje im podršku, a kada ih iscedi kao limun, baca ih. To je zapravo, onako, uz grubo pojednostavljenje, sadržaj razgova između pokojnog Miodraga Perišić, jednog velikog beogradskog šmekera i pisca, i Henrya Kissingera. Gde mu je Kissinger potvrdio tim rečima kako izgleda njihova međunarodna politika. Ako vam to Kissinger kaže, onda je autentično. Da, ali evo, kada pričamo o tim odnosima, da imamo kako izgleda jedno veče u Njujorku, jedan muzički performans. Kaćuša u sred Njujorka, možda neočekivano, ali u svakom slučaju izgledao je veoma lepo. Hvala mnogo na gostovanju u emisiji, stigli smo do kraja, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras u emisiji Aktuelnosti. Za kraj pogledajte prilog koji možda lepo oslikava kako izgleda Rusija pred Novu godinu i da li su sankcije uspjele nešto da poremete. Prijatno večer.